Ptice su svuda oko nas i teško ih je u potpunosti izbeći. Ptice su simbol slobode, upravo onog osjećanja koje nastaje kada ekstremni strah nestane. Dakle, u toj velikoj, da kažem, grupi raznoraznih strahova od životinja, odnosno zoofobija, postoji nekakvi strahovi vezani konkretno za ptice, onda se to zove ornitofobija, ali postoji neki strahovi koji imaju veze sa pticama. Naprimjer, pteronofobija, to je strah od perja. Dakle, neki ljudi imaju reakciju na perje strahovitu, da počnu da se preznojavaju, ubrzan rad srca, hvata ih mučnina. Dakle, to su ozbiljni strahovi. Da, imala sam ja lično iskustvo kao dete da me juri kikirezi, da me isključio ili petao. Ptice stvarno mogu da budu i opasne, ali kao i svaka druga životinja mora sa pažnjom da se prema njima ophodite. Eto, doza opreza prema pticama treba da postoji, posebno ako su u velikim jatima, ako su tu u blizini mužjaci koji štite svoje jato. Ono što mi najčešće dobijamo kao nekakve pozive građana da se tiče strahova od ptica, se uglavnom odnosi na ptice iz porodice vrana i uglavnom su to sive vrane. Taj strah je donekle, da kažem, opravdan, jer postoje zabeleženi napadi od vrana, ali važno je znati da se oni nikad ne dešavaju iz nebuha. Prosto ptice napadaju ljude najčešće u pokušaju da odbrane svoje mlade ili svoje gnezdo. Vrane su zlopamtila, to znate, i ako im se neko zameri, one zato krenu da napadaju. Recimo, imala sam slučaj, čovek je gađa je vrane, bio je ćelav. U toj ulici posle vrane su napadale sve ćelave muškarce, zato što povežu. A ako im se zameri, to one dugo pamte i onda hoće da se svete. Stvar koja posebno plaši ljude u vezi sa pticama, naravno, jesu njihovi kljunovi. Nekako je sve to iskoristio i ja mislim da je doprineo cvetanju ovog straha od ptica Alfred Hitchcock u svom filmu Ptice. Čini se da mi ljudi stvarno možemo da se plašimo svega i svačega, pa je čak jedan američki strip crtač Gary Larson izmislio anatidefobiju. Pa to je strah da nas u svakom trenutku od nekud nekako nekakva guska posmatra. On je taj strah izmislio, jel te, za potrebe svog stripa pre nekih 50-ak godina, ali to se toliko primilo da ljudi, dakle, i dalje su, da kažem, velika količina pretraga ove fobije na internetu. Vrana je životinja koju svakodnevno možemo da vidimo, a opet je zanimljiva i opet je interesantna, opet kada obratimo pažnju, zaista i ona izgleda bajkovito i malo uznemirujuće, tako je i ona je jedan element koji je u kontri sa svetlošću koju volim da primenjujem, boje koje volim da intenzivno primenjujem u slikarstvu, da bi upravo ublažila jednu krajnost da slika ne ode u nešto banalno. Da citiram pesnika Rilkea koji kaže: sve stvari koje nas plaše zapravo očekuju našu ljubav. Znači, ako vas nešto plaši, probajte da nešto više saznate o tome. Ukoliko vas plaše sive vrane, internet obiluje istraživanjima o tome koliko su oni zapravo brižni roditelji. Zato u ostalom i napadaju ljude jer brane svoje mlade.